Ćao svima. Evo sad ću da rešila sam da napravim onaj lek što sam vam dala recept, lek protiv raka i za imunitet, sorry, pa da, za rak i za imunitet. Pa ću da vam ono, pravit ćemo zajedno. Imajte na umu da pored svih tih nekih stvari ipak morate malo i da radite na svojim kušlusima. To što, mislim, ja ih zovem kušlusi, mislim, radite na svojim negativnim verovanjima i ubeđenjima da to malo čistite. Tako da ćemo sada krenemo. Vagu za merenje, da to sve bude po protokolu ili po receptu. Ova kesa od pšenice ima 500 grama, kao što vidite, a za recept treba 400. Sad ćemo da izmerimo. Ok, evo, sečemo pšenicu da izmerimo 400 grama. Znači, ova kesa ne da nema pola kilograma, nego nema šanse. Sad ja ovdje moram da vratim malo. Da peremo uopće, neće mogu i rukama da vraćam. Aj, ne mora baš toliko striktno da bude, aj sad. Okay. Znači, izmerila sam i sad ću da je perem. Ja to obično perem u... Sklonim u vagu. Pokušavam da je isključim. Ja to obično perem u ovoj cediljki, zato što to meni, zato što mogu da mešam. Sad ću da vam pokažem, pa ćete da vidite. Evo ovako. I opet ću da radim jednu ruku, nema veze. Znači, stavim ovo i onda ovako zakosim sve. Tako isto perem i pirinač. Nadam se da će to vama da da će da vam olakša pranje svega. Zašto u ovome? Zato što se zrno tare u ovu cedinku i onda se bolje opere. Znači, ne moram da ga ispirem i šest voda, nego samo što bi sad trebalo da bude gotovo. Sad ćemo da vidimo da li će to ošte da stane, imam neku teglu. Ok, ne morate mnogo to da cedite, nema potrebe. Ova tegla koju ja imam je, samo da vidim, nešto mi je malo ova tegla. Ovdje i ne piše kolika je ova tegla. Ajde, sad ćemo da vidimo koliko će to da stane uopšte. I kako ću ja to da sipam sa to. Evo ovako. Sad ću vidim koliko će, da li će stati uopšte u ovu teglu, koliko će stati, da li će mi trebati dve tegle, jer pšenica nadolazi kad pravi klice, tako da ja mislim da ne bi trebalo da bude više pšenice od ovog, možda i manje, ja bih stavila i manje pšenice, tako da ću morati da nađem još jednu teglu. Ok. Ok, recept kaže, sad napunimo, prelijemo pšenicu vodom. Znači, ja ga prelijam da ne bude sad ono nešto pretarano vode, čisto da pšenica dok je u frižideru, stvori može i više se staviti. Znači, to sve da se, ja ga promešam da pravim klice, mislim, ovako za jelo. I sad ću to da zatvorim i da stavim u frižider do sutra. Kao što kaže recept, 10 do 12 sati, a onda iscedite votu i vratite u frižider. Evo, stavila sam, znači, u dve tegle mi je stala ova jedna manja, ova jedna veća. Ću vam pokažem. Vidite. Sipala sam dosta vode jer će više vode ćemo sutra da izbacimo, tako da nije problem. Sad ćemo ga staviti u frižider. Ćao svima, evo idemo u sledeći korak, znači stajalo je više od 12 sati.
Sad ću ja to da isedim, ali ne treba sva voda da se isedi, kao što znate iz recepta. Znači ovako ću da ga cedim. Ok. Sad je to sve vlažno i sad bi to trebalo da ovaj proklija. Nego mi nešto ovdje ima mnogo pšenice, to mi se ne sviđa, pa ću ja to malo da podelim, da rasporedim u obe tegle isto. Znači možete ovako da cedite, pridržite poklopac i to je to. Dosta se cedilo. Sad ću malo ovo da rasporedim, jer ovo ne vjerujem da će imati prostora da proklija. Vidite kako je puno ova tegla, baš je onako nabijeno. Nema prostora, gdje će da ide kad pusti klice. Ok, idemo dalje, vraćam ovo da odstoji još jedan dan dok ne proklija. Ok. Dan. Znači, juče sam izbacila vodu iz ove pšenice i ostavila, znači stavila 24 sata i sad ću da vam pokažem, vidite, ona je počela da klija, ali još nije dobro proklijala, tako da ću ja sad to isperem i da ostavim, da isperem, iscedim i ostavim da odstoji još jedan dan. To je obično kako treba, po onom receptu nije baš najbolje objašnjeno. Ok, idemo dalje. Evo, nastavljamo treći dan. Kao što vidite, ove pšenične klice nisu baš mnogo napredovale u onim teglama, tako da sam ih ja prebacila u ovo, da imaju više vazduha. Promešam i vlažnosti i poklopit ću s ovim. Da imaju, evo ovako, budu tamno, da imaju vazduha, tako da se nadam da će sutra biti dobre za spremanje. Vidjet ćemo. Uspeli smo, dobili smo klice, malo smo se prešli s onim, nema veze, to nam je škola. Evo samo da vam pokažem kako se to sve izgleda. Evo vidite. Tako da ćemo danas da spremamo, definitivno da spajamo elemente, da meljemo i ostalo. To ću vam o tom potom pokazati. Ajde, idemo dalje. Ok, idemo dalje. Ja nisam sigurna koji je ovo dan po redu. 3, 4, 5 i 6. Sada ću vam pokažem. Treći ili žestar nisam, evo. Znači, spremili smo beli luk. Med, ovo je... Na tegli piše da je to 720 ml, a težina 950 grama, znači fali još 50 grama. Evo ga, limun, orasi i prokileo žito, ko što sam vam pokazala. I sad ću ja to sve da sameljem onako kako su oni rekli. Znači, za ljuštenje belog luka imam savjet, a to je da kako da ga lakše oljuštite. Stavite, znači skinete ove, odvojite ove češnjeve i stavite u vrelu vodu 10-15 minuta i posle toga sam jako lako ljušte, ono kao sam malo ne samo stisnuti i izaći iz one ljuske. Ok, ajmo da meljemo. Ja sad ću da vam pokažem ono što sam vam pričala vezi belog luka. Znači, stavila sam ga u vrelu vodu, odstojalo je, ne znam, 15-20 minuta. I gledajte sad. Sad to mogu da oljuštim bez noža, bez ičega. Vidite kako se lepo skida. Totalno bez problema. Vidite. Moram malo odsečem posle ovaj deo i to je to. Ok. Idemo dalje. Evo da vidite kako to sad izgleda. Sad ću prvo da pomerim kameru.
kako to sad izgleda, sve sam dodala osim meda. Sad ću da ga izmešam. Nešto je bilo dosta gusto, ali će i med malo da ga opusti. Znači sad ću da mu dodam med i bit će spremno. Eto, ovo će biti ono kao super. Idemo dalje da mu dodam med. Sve sam pomešala, kao što vidite, sad nije više onako gusto kao što je bilo, kao što je bila sam upravo da će me da ga opusti malo. Morat ću još da ga mešam jer se nije sve baš sjedinilo dobro. I onda ću da ga stavim u tegle i da probam naravno. Ja mislim da, da nije loš ukus zato što je, svi ovi drugi sastojci su malo ublažili ukus belog luka. Joj, ljuto je. Ljuto je od ovog belog luka, ali nadam se da će to kad malo odstoji malo da bude manje ljuto. Dobro. Ljuto je dobro za organizam. Tako da, eto, to je to. Pogledat ću vam poslije samo kad stavim u tegle. I spremim za frižider. Idemo dalje. Evo nas. Znači, završila sam. Dobila sam 4 ove velike tegle. Ovu jednu malu. I ovdje je ostalo još nešto. I dobro je što je sve u različitim teglama. Vidite, stari sam imala celofan, pa sam stavila kesu, jednu sam isekla i ove stavila umjesto celofana, jer to ipak treba da stoji. Kao i kad dimni, kad stoji, da to se ne bi pokvarilo. I sad ću to da stavim u frižider i vidjet ćemo. Podelit ću sa vama ono iskustvo, tipa kad to sve ispijem, kako se osjećam i ostalo. Mada ja u ovom periodu, kao u septembar, oktobar, sad pravim moj eliksir od belog luka koji pijem, ovog puta neću. Nego ću da jedem ovo, da pijem i da jedem. Tako da ne sumnjam da će biti dobar rezultat. S druge strane, to što u sebi ima belog luka, ja mislim da je jako dobro za kandidu, tako da oni koji imaju kandidu i te neke bakterice i gljivice, slobodno napravite. Ok, to je to za sada. Nadam se, kad budem probala, reći ću vam rezultat.